Ćao drugari, ja sam Monika. Ćao, ja sam Milan. Ovo su naše male kućne čarolije. Da li si znala da uz pomoć sirćeta i sode bikarbone možeš da napraviš gas koji možeš da ugasiš sveću? Ma nema teorije. Sad ću da ti pokažem. Za ovaj eksperiment nam je potrebno sirće, soda bikarbona, jedan bokal, sveća, čaša i šibica. Ili upaljač. Uzet ćemo malo sode bikarbone, nasuti u bokal, da bi se sve malo brže dešavalo i da bismo dobili na početku odmah mnogo gasa, uzet ćemo po dve i po kesice. Preko toga ćemo sipati sirće. Soda bikarbona je so natrijuma i ugljene kiseline, tako da kada sipamo sirće dobijemo gas koji se zove ugljen dioksid i koji je teži od vazduha. I posle ovog našeg sipanja on će ostati unutar ove boce. Tako da ako ubacimo sveću u čašu i zapalimo je, i on sprečava gorenje, tako da možemo iz boce sipati ugljen dioksid polako na sveću i tako je ugasiti. Wow! Nema teorije! A za ovakve eksperimente dođite na Festival nauke.